Dobar dan, ljudi, dobro što sijamo. Dobro večer, dobro večer, pale noći. Dobro večer, dobro večer svima. I dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u još jedan weekly vlog. Danas je ponedeljak. Žiču. I zdravo, zdravo. I mi se spremamo za dolazak gostiju. Preskočili smo jedan Happy Monday. Da, zato što je nam je ova devojčica bila jako nervozna. I sada smo se malo doveli u red, tako da ćemo dočekati goste onako kako smo i pre dočekali. Volim te. A ona će da bude dobra i ona će spati. Tako je. Sad će mama da preuzme bebu, a tata... da si mi živa i zdrava. Sad će tata da preuzme... goste. Goste i da preuzme... palačinke, tiganj. Palačinke, a mama će da preuzme bebu. Inače, Sava nam se jako iznervirao jer mu nešto ovaj aparat za kafu nije radio, pa je dobio napad neki. Nervosno. Kafe aparat, to mi je zaista rano nervosno. Ali dobro, na kraju sam uspio da je popravio. Palačinkice su gotove. Pogledajte vi, ovo remek-delo. Krenula sam sada u teretanu i nakon teretane planiram naravno da doručkujem, pošto ništa nisam doručkovala, i sledi sređivanje stana. Nije u katastrofalnom stanju, ali mu treba čišćenje. E, krenut ćemo, ajde da kažemo, od najtežeg, a to je kupatilo. Ja ću koristiti bukvalno samo sirće i ništa drugo što se tiče kamenca. Tako da ću prvo krenuti od ove tuš kabine. Prvo ću izvaditi ovo za kupanje i tuširanje. Pošto je i to puno kamenca. Opa! Prvo ću samo da naprskam, pa da malo odstoji. Znači, bukvalno sve lepo. E sad, ja ću prvo ovo da sredim, pa ću onda da pređem dalje, zato što bih volila eto da isperem ovo sirće, jer zaista stvarno guši i uopšte nije prijatno. Tako da koristim, ovo sam kupila u Švedskoj i verovatno da ima negdje i kod nas, ali eto, sigurno ima na AliExpressu ako ga nema negdje u nekim kineskim robnim kućama. Nakon što sve ovo isperem vodom samo, uzmem jednu čistu krpu, suvu krpu i samo prebrišem sve ovo. Inače, pre nisam koristila nikakve rukavice, ali od kad sam dobila Doroteu, zaista ne želim da mi ruke smrde na sirće. Vidite kako lepo to sija i sirće apsolutno sve lepo skine. Sada prelazimo na ovaj manje lepi deo, a to je čišćenje ovoga. Fuj. Šta da se radi, mora da se čisti i to. Imam neki bilo koji šrafcik ili šta god, imam nekako da ovo izvučem. I sada ću samo pokupiti dlake. Mislim, ovo zna da bude daleko, daleko gore. Ja sam ovo doduše skoro čistila, mislim, relativno skoro. Tako da nije kritično koliko zna da bude kada se ovo često ne radi. Sad ću samo da sve naprskam sirćicom. Prelazimo na vrata, znači ista priča, samo ovo koristim i ovako lepo naprskam. I onda ću samo lepo da izribam da bih skinula sav kamenac sa vrata. Sad prelazimo na ovaj deo. Samo ćemo skloniti sada sve.
Sada uzimam ono sredstvo za stakla i obrisat ću ogledalo i ovaj ovdje drveni deo. To bi bilo to. E, sad prelazimo na ovaj deo device šolja. Prvo ću je obrisati celu. Onda čepkom lepo to izribam. Naravno, čišćenje ne može da mi prođe bez ovoga. Znači, ako ovo nisam stavila, znači da nisam ni čistila. U suštini, kupatilo je čisto, samo naravno podovi nisu. Ali to ću na kraju kada u celom stanu prebrišem prašinu i onda ću sve usisati i oribati. Pre nego što krenemo na sređivanje dnevne sobe, sada mi je Sava doneo ovdje paket iz pošte. U pitanju je, su zapravo dva džaka za spavanje. Do sada smo koristili onaj džak, vidjeli ste sigurno kod mene na storijima, ali on je baš onako dosta debeo i vidjela sam u posljednje vrijeme da se znojila kada se probudila. Tako da prelazimo na ovu malo tanju varijantu. Joj Bože, kako je slatko. Inače, poručeno je sa sajta Babin San, to je sa Instagrama. I cena je, sad ću da vam kažem, za ova dva, 3700 dinara. Znači, ovo je običan frotir, vidite. I ja sam rekla da želim bez pokrivenih nogavica. Krenut ćemo od Doroteinih igračaka. Mislim, jasno vam je da su oni sami u parkiću, a da ja ovdje čistim kuću. Sada je došlo vrijeme da sredimo kuhinju. Krenut ću prvo od ove ploče i stavljam ovo sredstvo. Nije mnogo prljavo, tako da mi ne treba sunđe, nego ću samo krpom da prebrišem sve. Što se tiče same kuhinje, vidite da imam prstiće svuda, masne prstiće. To bukvalno samo uzmem najobičniju ovu krpu i voda i to je to. Eventualno mogu da pređem ovim sredstvom za stakla i to je to. Evo, čisto da vidite da i sa običnom vodom može da se to sve sredi. Dalje prelazimo na sudoperu. Prvo ćemo da izvadimo sve odavde i uzet ću ovu četkicu. I koristim sirće. E, stigao je moj glavni pomoćnik. E, sad će ona da usisa. Ovo je njen prijatelj usisivač i ona mnogo voli usisivač. I sad će ona mami da pomogne. Bože, krenuli smo. Pogledaj ovo. Ćao, ćao, ćao. Cipelice. Cipelice nismo ponili. Uglavnom, idemo da popijemo kaficu jednu i onda idem da probam haljinu za Teodorinu promociju. Šijem je kod Sandre i idem da to probam. Zaboravila sam joj cipelice, tako da sam se vratila do stana. E, pa ljudi, mi idemo prvo do Sandre da mama proba haljinu. I onda idemo da popijemo jednu kaficu. Ovo je ovako kako jeste, samo što još dodam 4 sloja veštiva. U suknju dokle ide taj tijel?
celom, skroz. Celom dužinom. Da, da. Četiri spoja. Neće biti lepo ako bude kao... Ne, ne, nikako, nikako. Da, skroz, znači celo. Skroz, da, ne znam da, da. Boje. E, tako, probali smo haljinu, nemamo pojma kako će to da izgleda na kraju, nadam se da će biti lepo, Sandra mi obećala da će biti i to super. I idemo. Malo ti se razletela kosica. Ćao. Cela se uflekala, znači katastrofa. Zidali. Stigli smo kući, naravno gladni. A šta imamo u frižideru? Skoro ništa, osim neke stare slanine. Tako da sam odlučila da napravim karbonaru i to se sada ovde prži. Naravno, znam da treba guanciale, ali gde da nađem guanciale, nema nigde. U suštini, slanina je sasvim okej. Okay. Stavila sam vodu da puva za testeninu i ovde sam pomešala parmezan, tri žumanceta, i biber. I sada ćemo i ovu masnoću da dodamo ovde. Stavili smo ove špagete da se kuvaju. Ovo je gotovo i sada ću ovo da procedim i ovu masnoću prebacujem ovde. Jako je bitno da slanina bude ovako skroz lepo ispržena. Znači, bukvalno da cijela masnoća izađe. Pogledajte koliko je ostalo ovde. E, sad to ide ovde. Prebacujemo skuvanu pastu, jao bože, napravila sam se celu ulicu, dobro. I onda stavljamo ovo ovde. E, sada ćemo dodati ovu vodu u koju se pasta kuvala, da bismo dobili kremastu pastu. E, i to bi bilo to. Pasta je gotova, sad čekamo da probamo. Evo je ljubav! Dobar dan! Dobar dan! Malo si čupala! He, malo mi se spava. Mala mi se spava, da. Ovaj, idemo sada na... Nisam stavila maskaru. Kako što? Okay. Ovaj, idemo sada na doručak dok beba spava i onda kreće ofanziva. Onda idemo ovako. Knjigovođa, MUP, Novi Beograd, tako te neke dosadne stvari treba da se završe. Administracija, birokratija. Administracija, birokratija, poznavajući kako je to kod nas ovde u Srbiji, trajeće to dugo. Ovaj, uglavnom, i posle idemo negde na ručak sa našim prijateljima. Nadam se da ćemo uspeti da se iskombinujemo, da se vidimo. Zato što... Ćao. E, čao. Ćao, ljudi. Evo zato što imaju malu bebicu. I eto, poželili smo da se vidimo ako su u mogućnosti, naravno. Da kaži naravno. Čao Dunja, čao, čao sad, Dunja. Sad me gledaš sigurno, Dunja, čao, vidimo čao. Se. Došli smo ovde na doručak i planiramo da uzmemo ovaj sendvič u domaćoj lepinji. Hvala ti. Dorotejica spava, tu nam je i tetka, a tu nam je i Sava, našo parking sada. Uzeli smo sendviče, u ovo pravo izgleda. E, kod knjigovođe smo bili i sada smo stigli do MUP-a i rekli su nam da nije to tu, nego druga zgrada, drugi ulaz bočno levo na drugim stepenicama. Pa sad vi, eto, snađite se. Bravo! Stigli smo sada na Novobeogradski kej. Evo nas ovde u restoranu i Dorotija nam je zaspala. Došli smo ovde da predahnemo jer je iskreno bilo jako naporno, znači išetali smo se, katastrofa, od ustanove do ustanove, pa nije ovde nego je vamo, pa nije tamo nego je onamo, čekaj red, katastrofa. Tako da čekamo sada prijatelje da nam dođu, da vidimo bebicu, jedva čekamo i onda idemo kući. E, sada uživo sa Novobeogradskog keja da pitamo novopečene roditelje. Kako je bilo, kako su protekle ove prve dve nedelje? Iskreno. A ljudi su se naspavali. Urno. Hvatamo tempo polako. Da, ulazimo u fazu, tako da... To je bitno. Lagano. Ali da, prelep, stvarno. Kako mi kažemo, izazovno, ali prelep. Tako je. Nekako smo počeli da ulazimo i u mašinu za pranje suđa. Ja nikad nisam videla. Pa da, to će sada biti haos. To će sada biti haos. Ja mislim...
Tek kad... Pa da, opa, bravo, bravo. Ovaj, tek kada bude prohodala da će to biti tek haos. Ajde, možeš ti to, možeš ti to. Mi smo došli na igralište. Nas dvije smo ostale same, tata je otišao u nabavku materijala. Tako da smo nas dve odlučile da provedemo ovaj prelepi dan ovdje na igralištu. Wee! Ha! Wee! Woo! Jao! Bu! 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 Ja ne znam kakva je situacija kod vas, ali ja mislim da smo Sava i ja nekako se obrnuli i umjesto da budem ja ta koja viče, ja uprljala se, iscepala je trenerku, pogledajte ovo. Ovaj, to je Sava i bukvalno kad vidi da se isprljala, odmah drami. Kakva je situacija kod vas? Pošto baš želim onako da je puštam da puzi svuda. E, ne! Ne! Bravo, bravo! A sada su mi bile Jelena i Katarina sa profila Mamina Spavalica. Snimila smo zajedno video koji će izaći nakon ovog vloga. O, nisam ponela ključ od auta. Bože. O spavanju kod beba. Tako da, ukoliko ste mama i mučite se sa spavanjem, verujem da će vam nešto pomoći sigurno taj video, tako da izlazi uskoro. Ja sada idem u salon, imam 4 klijentkinje, idem da radim i onda se vraćamo kući. Sutra planiramo da idemo u Deliblatsku peščaru. Bili smo i prošle nedelje tamo, idemo i ove, s tim da ćemo ići na malo duže. Ovaj, idemo Teodora, Sava, Milan, Doroteja i ja. Tako da idemo malo da roštiljamo, bit će jako lepo vreme. Ja ću sada da odem da pokupujem još ono što nam je potrebno. Nešto su kupili oni, nešto ćemo mi. Tako da vam snimam kako se tamo provodimo. Svi smo sa podočnicima. Ća, ljubavi, i ti imaš podočnjake. A nekako je kasno već, ali promijenilo nam se vreme. Da, totalno smo zbunjeni. Što mu gori? Što se gori? Idemo sada po Milana i onda idemo na Pančevačku pijacu da pokupujemo salatu i onda idemo u Devojački bunar. Idemo, jupi! Ovo mi nikad neće biti jasno. Naprimjer, mi kada idemo moramo da nosimo kao da idemo na 20 dana planinarenja. Znači, to je strašno. Mi imamo kofer, da, iza. Doroteja se igra sa flašom ovom od 5 litara. Idemo sada po Milančeta. Mislim, ako si mislio da ćeš... Ako si mislio da ćeš napred da sediš, od toga nema ništa. Šta volim ove vetute selitbe negde. I čao ljudi, evo ja sam upravo preuzeo kormilo. Krenuli smo na Pančevačku pijecu. Da li možete da pozdravite u vlogu sve drugare? Ćao! Ljuta paprika? Pa ja ljutu papriku ne jedem, ali uzmite vi. Da. U svog muža iznenadila. Ali čekaj, kako kaže, dobrodošli u moju 13. epizodu sa Frau Jovanom. Ne mogu to stvarno, ne želim da i dajem. Šta smo uzeli? Znači jagode, da se potrujemo svi. Uzeli smo mladi krompirići. Uzeli smo ropice, srevuš. Ne, srevuš, mislim bi srevuš, a ne znam kako sam mogao da dođem na pijetu da ga ne uzim. I to je to? Da. Jel to? Ne treba ništa više, ne? Ti treba i lale, možda. Sve je palo, joj, katastrofa. Vidi kod nju u kolica. Stavi. Mislim, u benkicu. Aha. Gdje ćeš sad? Aha, po... desno su laptopovi, levo... Možda ovako. Nastavici. Gledaj, stabilizator. Ma ne mogu da verujem. Gdje je rotoglava ovdje? Bez rotoglave neću da putujem. Kao da nisam po mene. Dobro. Opa!
pravi smo majstari. Ma, nego što, sad smo igrani. Ma, dobro. Ne što plaćaš? Mislim, malo je crno. Ne, ne, dobro je, dobro je. Ovo lepo ispada. Ovo malo zeza. Da, ovo da bi malo da mjesto. Ali generalno, lepo je ispada. Imamo i kobasice. E, ja sam završila roštilj. Znači, ovdje su na ćevapi belo meso. Ovdje su nam kobasice i ražnjići. I ovdje su tikvice. Milan ovaj je sve odradio, pa je sad lego. Stigao ga umor. Da, stigao ga umor. Ovdje nam je Teja pripremila krompiriće. I ovdje su sve salatice i hlebić. Mislim, ovo je logičan sled posle obilnog ručka, ali nekako su tu i ove štrudle. Mislim, ovo je tarče leba. A ko je pravio štrudle? Pekar. Pa fine. Mm-hmm. Aha. Gdje tata? Gdje tata? Gdje tata? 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 Evo ga tata. Planiramo da ovako provedemo ostatak dana. Evo ga tata. Mislim da je to potpuno realno. Gdje si tata? Gdje si sakrio tata? Gdje si sakrio? Evo ga tata. A, kakva uživancija, ljudi, šta je ovo? Doroteja? Nju je strah. A? Kako ti se čini ovaj život? To je ljubav, kaži, to se voli. Ona je tako životna, znači, nema mira ni 5 minuta. Doroti! Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro, sad razumem zašto si mi se smejao jutros, pošto ličim na, Bože me sačuvaj. Sada je ovdje 8 sati. Probudili smo se u 15 do 7, to jest gospođica je odlučila se probudi u 15 do 7. I evo nas ovdje na polju. Iako danas kaže vremenska prognoza da će biti maksimalna dnevna 32, nešto meni tu smrdi iskreno, zato što je prehladno. Ovdje smo legli na travicu, gospođica Šparta stavlja travu u usta, jede travu, čičkove ove, sve i svašta. Igra se sa loptom, sa našim kafama. I plan je danas da napravimo kao mini piknik. I to je to, posle planiramo da idemo kući, to jest ići ćemo kući kod mojih, zato što sutra imamo nešto da radimo u Pančevu, tako da snimamo vam piknik. Aj. E, ja ću sada ovdje da napravim dasku za naš piknik. I ona je generalno već aranžirana, tako da ćemo samo da je stavimo ovdje ovako. Ovo ćemo da stavimo ovdje, evo ovdje, lisnate štapiće. Evo, deska je gotova. Ovo je sve što sam imala na raspolaganju. Idem sada da se spremam. Dobrodošli u serijal Doroteja Juri Mrave. Znači, celo jutro je bukvalno izbezumljena. I samo ih juri ovuda. Koliko mi je žao što nemamo kuću. E pa ljudi moji, stigli smo... Još da ti je lepa frizura! Stigli smo kući, kod mene i... Opalalo! Stigli smo kući i sa ovim videom završavamo ovaj vlog i započinjemo sutra novi. Pogledajte vi ovo. Inače, Doroteja je kao jedno malo prase. Valjala se po prašini, po pesku, strašno. Jedva čekam da je okupam.
No, uglavnom, hvala vam što ste gledali, nadam se da ste uživali i vidimo se u narednom videu. Ćao! Inače, ovde su teške organizacije, ljudi moji. Vidite, ovde se pravi baštenski nameštaj, ovde će se sedeti, razumete? I sada ovde Emilija želi da prosto se konsultuje sa nama. Da, ovde traje vika i buka. I ovde će biti Dorotejina ljuljaška u nas. Pa šta radi Lala s tobom, ljubavi? Hoće Lala da ima bebice ovde, jeli? Češ ti da se igraš sa bebicama? Hoćeš to da krećiš? Hoćeš da ljubiš nogicu? I sada, vidite, ovo deluje dosta ovako tamno, ali smo mislili da tu ide dosta cveća. Sve ovo još treba da se sredi još dosta, ali generalno ovo je baš ovde mirno i lepo za sedenje i prijatno. Pogotovo leti, pošto ovde će biti senka, tako da pratimo radove. Jedva čekam da Doroteja ovde bere ove jagodice. Ovde imamo salatu, vidite. Domaća radinost. I sada je stvarno to. Vidimo se u nekom narednom videu. Ljubim vas!